Ćao, ja sam Filip. Evo me u garaži ispod Ušća i danas učimo novi trik, to je Invert Heel. Ok, ljudi, Invert Heel. Trikove koje morate naučiti za ovaj trik su logično pop shove i heel flip. Kad naučite ta dva trika, spremni ste učiti Invert Heel. Kako stavite noge? Zamislite vašu normalnu poziciju za heel flip. Kakva god ona bila, bitno da stavite noge, evo ja za heel flip stavim noge ovako. Kakva god ta pozicija mogu bila, zadržite zadnju nogu tu. Prednju izbacite samo malo više napred. Znači, to je ovo. Taj rad. Kad stavite noge tako, gledajte, držite ravnotežu, znači da se ne naginete ni previše napred, ni previše pozadnje. Krećemo kada... Jako je sličan kao hardflip. Isto morate da skočite ranije, isto će se vrtjeti između nogu, sve to. Sad, kako popujete? Popujete šta više ravno. Znači, samo bitno je da noga bude tu i da popujete ravno. Sa šta prednja noga radi? Ja gledam kada popujem, da izbacim što više unapred, znači što jače unapred. Ime će se daska zavrtjeti i prednja noga će biti mnogo ispred daske. Daska će proći kroz noge i tako gledam da ga hvatam. I zadnja noga će sama se vrati, samo skapirate to sa prednjim. Sada, kod ovog trika će vam se pojavljivati mnogo problema. Jedan od tih problema je da landujete uvek samo prednjom nogom. Znači uvek se dešava ovo. To se meni dešavalo i ja sam mislio da sam bio jako blizu, ali nisam. To je bilo zato što se nisam uopšte bacao naprijed i nisam malo ne skakao uopšte. Znači morate da se skoncentrišete, da skočite s obe noge i da se jako oslonite na prednju nogu i da skačete sa njom. Znači gdje god da ode prednja noga, zadnja noga ide sa njom i telo se baca u tu stranu. Ako vam se desi da landujete uvek ispred daske sa obe noge, to je verovatno zato što ste navikli da se naginjete kao za heel flip. Nekad previše unazad, nekad previše unapred. Nemojte nikad da se naginjete unapred, jer ako se nagnete unapred, daska će otići ovako, telo će otići unapred. I nećete ga uraditi. Ako ga stalno lendujete naopako, izgleda ne izbacujete prednju nogu dovoljno. Znači šta sam rekao, što jače prednja noga unapred. To bi bilo to, skočite ranije, probajte ga sa stvari jer je isto mnogo lakše. Kao hard flip, samo totalno suprotno, vežbajte ga i to je to.